Uvažena potpredsednice Vlade, uvaženi predstavnici ministarstva i kabineta, drage kolege poslanici, građani Srbije, ja sam Milija Miletić i dolazim iz Svrljiga. To je najlepša opština u Srbiji koja se nalazi pored grada Niša. To je najlepši grad u Srbiji. Inače sam izabran sa liste Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, i u Skupštini predstavljam Ujedinjenu seljačku stranku, čiji sam i predsednik. Ja ću, kao i do sad, govoriti o svim onim aktuelnim stvarima, problemima što se tiču zakona koji su na dnevnom redu, koji se tiču jugoistoka Srbije. Mogu da kažem velike pohvale za sve one projekte koji su završeni, koji se prevršavaju, a to je putna infrastruktura, železnička infrastruktura, dogradnja aerodroma u Nišu. To su sve pozitivne stvari, to je sve urađeno za dobrobit svih nas koji živimo na jugoistoku Srbije. Velika stvar za sve nas jeste konkretno rad na završetku železničke pruge od Niša preko Svrljiga, Knjaževca, Zaječara, dole prema Prahovu, prema Boru. Mogu da izvestim sve vas da se pruga radi punim intenzitetom, da je sada Svrljig, u delu gde je Svrljig, taj deo pruge je završen i bilo bi dobro da se u tom delu gde je pruga završena, da se od Svrljiga prema Nišu pusti železnički saobraćaj, odnosno da ima mogućnost da tu funkcioniše železnica, da bi se prevezli betonski pragovi iz firme koja radi u Svrljigu betonske pragove, to je Mindiv Svrljig. Inače, meni je potreba da kažem i voleo bih da železnice i ljudi koji rade u tom delu vezano za pružne prelaze, da se u narednom periodu, kada pruga bude stavljena u funkciju, kada se odradi ta pruga i da dođe projektovana brzina vozova, da možemo da imamo pružne prelaze koji su obezbeđeni ne samo obeležjima, nego konkretno i pružnim rampama, da tu ljudi ne dolaze u situaciju da ginu, zato što je kod nas imalo niz slučajeva gde su cele porodice poginule na tom delu pruge. Još jedna od stvari koje bih govorio jeste konkretno i završetak Malčanske petlje, gde je sve završeno, gde je opština Svrljig kao i grad Niš dobila mogućnost da kroz finansiranje iz budžeta da bude besplatan prelaz za sve naše građane koji žele da idu preko autoputa. Bilo bi dobro, i moje pitanje, da li će imati mogućnost da u narednom periodu, toku ove godine, sada februara, marta, aprila meseca, da se uđe u postupak rešavanja i da se rekonstruiše deo puta od Malčanske petlje, a ujedno i taj deo puta da može da se osvetli zato što je neosvetljen, i da se uradi deo puta od Malčanske petlje do Knjaževačke ulice. To je vrlo bitno sve nas. I još jedan prelaz, to je od dela Malčanske petlje prema selu Prosek. To je isto još jedna zaobilaznica da bismo mogli lakše da funkcionišemo, da bismo mogli mi koji dolazimo iz istočne Srbije, a želimo da dođemo do Niša, zato Niš nam je centar, da možemo da ne pravimo velike gužve, nego da idemo tim zaobilaznim putem. Hvala još jednom. Ja ću kao poslanik Ujedinjene seljačke stranke glasati za set ovih predloga zakona, zato što je to neophodno. Još jednom mogu da kažem pohvalno da ministarstvo koje vodite, da ministarstvo radi svojim stvarno punim intenzitetom i tako treba da se nastavi još jednom. Hvala puno. Hvala kolega Miletiću. Reč ima profesor dr Zorana Mihajlović. Izvolite. Kada se gradio Koridor 10, onda je jedan deo iz kredita od IBRD-a ostao neiskorišćen. Napravljen je ugovor sa određenim jedinicama lokalne samouprave oko toga, tako da što se tiče ove petlje, tokom ove godine ćemo napraviti ugovor za ovu Malčansku petlju, a mi ćemo videti u narednih 10 dana sa investitorom. Investitor su Koridori Srbije. Dakle, da li postoji mogućnost vezano i za taj put. Ali, znači, za petlju ugovor ide jako brzo. Koridori Srbije će ga potpisati. Hvala. Reč ima Milija Miletić. Izvolite, pravo na repliku. Zahvaljujem se, uvažena profesorka. Hvala još jednom. Mi smo više puta govorili o ovom problemu koji je stvarno problem grada Niša i svih nas koji živimo u istočnom delu Srbije. To će biti velika stvar da taj put rekonstruišemo i to je stvarno odlična informacija za sve nas, a tu informaciju normalno podelit ćemo i sa svim našim građanima da to znaju i to važi za sve nas. Za ove pružne prelaze, pošto nisam čuo, to će biti isto veliki problem, jer u narednom periodu kada dođu stvarno te projektovane brzine, ti vozovi koji idu mnogo brže,
To je vrlo bitno da ne bude samo obeleženo znakom, nego tu mora da ima mogućnost da gde su najfrekventniji putevi koji se povezuju sa tom prugom, da tu može da se stavi neka rampa na neki način da to da bude sigurnije, jer je život naših ljudi u prvom planu. Imali smo niz situacija baš u Nišu gde je došlo do neželjenih stvari, gde je se autobus, ali o tome nećemo govoriti, to je bilo pa prošlo, da se to nikad više ne desi. Što se tiče ostalih stvari, ovo što govorimo za ovaj deo puta od Malčanske petlje prema Proseku, to je jedna saobraćajnica, postoji već urađen je projekat je urađen, uradio Zavod za urbanizam grada Niša, uradio projekat postoji, treba samo da se radi eksproprijacija i ja mislim da sam u razgovoru sa gradonačelnikom Niša, gospodinom Bulatovićem i sa načelnicom okruga već dobio informacije da i grad Niš već priprema određene stvari, da će to da bude uz podršku normalnog Koridora Srbije ili od Puteva Srbije da bude jednim delom pomognuto finansijski, da će i taj deo puta da bude urađen. Još jednom, mislim da stvarno se radi kako treba, da niški aerodrom treba da se nastavi, da se gradi, da se dograđuje, jer pokazalo se da je država Srbija stvarno pravi domaćin i niški aerodrom je sada pokazao ono pravo svoje svetlo, veliki broj putnika sa tendencijom da bude još veći broj putnika. Još jednom, pošto ste vi profesorka i predavač na fakultetu, ja mogu da svim građanima Srbije današnjeg dana čestitam Svetog Savu sa željom da svi u narednom periodu budemo na isti način pametni i da budemo pametniji i da radimo u interes naše zemlje Srbije u prvom planu, da razvijamo jugoistok Srbije, a i celu Srbiju. Hvala još jednom i srećna slava, dragi moji Srbi, Sveti Sava.